Najsmrdljiviji cvet na svetu procvetao je u Mačvi, a na taj trenutak Selena Popović čekala je punih 7 godina. Nije mi žao što sam čekala toliko da procveta i sad ću opet čekati ko zna koliko, valjda ću sačekati da procveta opet. Jer on napravi to svoje lišće kao palma, dođe jesen, to se osuši, vi izvadite lukovicu. Ta lukovica svake godine pomalo raste da bi jesenas to bila lukovica kao glavica kupusa. Tu lukovicu kupila je na pijaci za 50 evra jer je privukao izgled cveta na slici. Tek kada je došla kući i na internetu ukucala naziv, odmah se pokajala. Kad sam pročitala da ima taj neprijatan miris, da on smrdi, da skoro 500 metara oko sebe taj neprijatan miris širi, pomislila sam nikom više u dvorište neće ući. Međutim, nije bilo bojazni za komšiluk, ali ni za ovu porodicu, jer biljka nije cvetala sve do ove godine. Kada je Selena videla da se nešto događa, skoro da nije spavala iščekujući čudo. I onda kaže, cvet traje 24 sata i treba ga uhvatiti. E onda ja uveče izađem sa mojim telefonom da ga uhvatim, da vidim da li je procvetao. I onda, tako svako večer sam radila, dok nije jedno jutro kad sam ustala, on je, dobro je. A onda su došle do izražaja njegove osobine. Ovaj cvet ima jednu zajedničku osobinu sa koronavirusom. Da bi čovek bio bezbedan u njegovoj blizini, neophodno je da stavi masku. Samo tako može da se uživa u lepoti džinovskog cveta bez lišća i stabla, kog krasi ogroman tučak i velika latica. Ja sad stojim i čekam da se što pre odmaknem jer je strašno. Mada može da se izdrži kad pomislite šta ćete da vidite, onda uzmete vazduh i ćutite. Kada cveta emituje odbojan miris veoma privlačan insektima koji oprašuju biljke. Da, trulo meso, pokvareno jaje, tako nešto, nešto neprijatno, ali dobro. Cvet može da se vidi na svakih 7 do 10 godina, pa i pored nesnosnog mirisa, turisti žele da ga vide u botaničkim baštama. Što sam mogla da nađem, da pročitam, recimo u botaničkoj bašti u Švajcarskoj je za tih 2 dana koliko je cvet trajao, tamo 25.000 i više ljudi obišlo taj cvet. Jer je to atrakcija zato što retko cveta. Retko cveta i u slobodnoj prirodi ga nema. Zbog toga je Selena spremna da čeka još 7 godina kako bi ponovo uživala u njegovoj lepoti.